dobar dan, da li je to Jagodina? Da. I ja zovem u vezi iznajmljivanja sobe za letovanje. Dobro, samo mi kažete u kom terminu? Pa recimo za nekih 10 dana. Dobro, a koji datum je u pitanju? 1. august. Samo trenutak da vidimo da li ima slobodnih soba. A kažete mi za koliko osoba? 3. A koliko godina imaju? Pošto ne znam da li bi mogli u dvokrevetnu, možda bi mogli u eventualno superior. 50 i 39. Aha, pa možda bi moglo u dvokrevetnu onda. Možda ne bi bilo loše kad stignete da pogledate čisto kako izgledaju. A recite mi samo koliko je vaš hotel daleko od plaže? Od akvaparka? Ne, od plaže, od Grčkog mora. Ovo je Jagodina. Pa znam, ja sam gledao na televiziji i čuo sam da vi izlazite na Grčko more, pa sam hteo da dođem kod vas, ma ne idem čak do Grčke. Pogrešili ste. A bilo je to na televiziji? Pa onda ne znam, nešto na televiziji pogrešili. A koliko ima kilometara do mora? Pa ima bogam 1.000. A čime se ide, helikopterom? Pa može i helikopterom. Koliko košta iznajmljivanje? Pa nemamo mi ovde helikopter. Pa kako onda idete na more? Pa izgleda nećemo ove godine. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.